Ja vas jako srdačno pozdravljam. Nadam se da ćete me razumeti. Ja ću polako pričati, a slajdovi su na slovenačkom, tako da ćete moći da pratite. Ali pre nego što počnem moje predavanje, voljela bih da znam ko je danas prvi put, da podigne ruku. Koliko vas je prvi put na treningu? Bravo, jedan aplauz. Jedan aplauz. Zato što je to jako važno kada je trening proizvoda, jer onda znamo da ljudima koji su prvi put ovde da nešto ćemo novo govoriti i nešto novo, sasvim novo, a neke stvari koje možda nikada nisu ni čuli. A oni koji su već kalivitanci, oni će ponoviti ono što ću eventualno reći ovim ljudima koji su danas prvi put ovde. Želim samo da vas podsjetim, a naročito zbog novih, da Kalivita International sa dodacima ishrani i sa svojom filozofijom teži tome da čovek bude zdraviji i kaže da zdravlje može da se sačuva ukoliko je uravnotežena ishrana u skladu sa krvnom grupom i ako se koristi odgovarajući dodaci ishrani, ako postoji fizička aktivnost, ako ima manje stresa, ako se pije voda, alkalizovana, ionizovana voda iz akvariona, onda ove četiri karike mogu puno da utiču na to da bude zdravo življenje, kako vi to na slovenačkom kažete. 1990. godine su radili, Svetska zdravstvena organizacija je radila istraživanje i predvidela je da srčani infarkt i moždani udar, kao što su bili 90. godine do 2020. godine, ovo nije 10. nego 2020. godina, da će biti isto tako na ishemična bolest srca i cerebrovaskularni inzulti na prvom mestu. I to se obistinjava. Znači, u 30 godina ove bolesti su vodeći uzrok smrti i svaki drugi čovek umire od kardiovaskularnih bolesti. Gde je mesto Kalivite u tome da sprečimo da ne umire svaki drugi čovek od kardiovaskularnih bolesti? Znači, ovi dodaci o kojima danas pričamo govore upravo o tome. Koji su uzroci nastanka kardiovaskularnih bolesti? To su pre svega nasleđe, ali morate da znate da se nasleđuje krvna grupa. Znači, svaka krvna grupa ima naklonost ka određenim bolestima. Tako da A krvna grupa i AB krvna grupa su najviše naklonjeni kardiovaskularnim bolestima. Zato što su naklonjeni i poremećaju metabolizma masti i zato što nemaju dovoljno antioksidanasa jer ne mogu da izvuku iz hrane sve te antioksidanse. O krvnim grupama i o dodacima će doktorka Jaroslava da govori malo kasnije. Dakle, ako znamo krvnu grupu, onda nasledni faktor možemo da kanališemo. Da ne bude to da smo nasledili sklonost ka kardiovaskularnim bolestima. Pol, ne možemo na pol da utičemo. Naravno, muškarci su više izloženi, žene do 50. su manje izloženi, ali na fizičku aktivnost se može utisati. Povišen krvni pritisak može biti uzrokom kardiovaskularnih bolesti. Gojaznost, povišen holesterol u krvi, stres takođe i delovanje slobodnih radikala je jedan od bitnih uzroka nastanka kardiovaskularnih bolesti. Šta su to slobodni radikali? Ovo sad govorim onima koji su danas prvi put. Da naučite. Znači, slobodni radikali su atomi ili ioni koji u svojoj spoljašnjoj orbitali imaju jedan nespareni elektron. I oni od žive materije, znači od drugih elektrona koji imaju paran elektron, uzimaju taj elektron. To se odigrava u našem organizmu tako što se sjedinjuju sa mastima, sa šećerom, sa DNK i na taj način oštete ćeliju. Ćelija ili stari pa umire ili krene u maligno bujanje ukoliko su slobodni radikali pogodili DNK materijal. Ali treba da znate da
masti, holesterol, trigliceridi, LDL, taj loši holesterol, imaju poseban afinitet prema slobodnim radikalima i ti slobodni radikali se vezuju za te holesterole i naprave takozvanu peroksidaciju. I ateroskleroza počinje uvek sa peroksidacijom masnih materija u krvotoku. Ovdje ću vam ispričati kako se to dešava. Znači, ovo je unutrašnji zid krvnog suda. Ako ima oksidisanih masnih materija, oni se nalepe za taj endotel. Kada da se zalepe na endotel, endotel gubi svoju funkciju i nastaje takozvana endotelna disfunkcija. Sužava se krvni sud, endotel kreće u stvari naklonjeno je da se trombociti koji se skupljaju, da se zalepe za taj endotel koji je već oštećen. Znači, imate zalepljenu masnoće na endotel koji su oksidirani, imate zalepljene trombocite. Zbog endotelne disfunkcije je loše izlučivanje NO, azot monoksid, ili nitroksil radikal koji sa svoje strane treba da štiti endotel i pošto ne može da obavlja svoju funkciju, taj endotel kreće u upalni proces. I zapravo početak ateroskleroze počinje od oksidacije lipida, od endotelne disfunkcije i od jednog upalnog procesa. Pošto se NO pojavljuje, jer NO podstiču neki od naših preparata, onda ću vam samo kratko reći šta je taj nitroksil radikal, tako se zove, ili dušikov oksid, engleski je endothelial derived relaxing factor, širi krvne žile, utiče na ćelije, sad ovo sam izgubila, sprečava slepljivanje trombocita. Nitroksil radikal utiče znači na volumen krvotoka i utiče na to da mišićne ćelije u zidu krvnog suda ne dođu do sužavanja i sprečava upalni proces. A ako ima puno slobodnih radikala, i onda slobodni radikali smanjuju bioraspoloživost NO i na taj način se sprečava taj NO da obavlja svoju normalnu funkciju na endotelu, da ne dođe do ateroskleroze. Sad, ako smo sve ovo znali, kako ćemo sprečiti kardiovaskularne bolesti? Treba korigovati ishranu, treba korigovati stil života, jer džabe lekovi i džabe dodaci ishrani ako neko puši, ako pije puno kafe, ako se ne kreće. Znači, treba promeniti stil života, povećati fizičku aktivnost. Ako neko ima povišene vrednosti holesterola, triglicerida, šećera, treba da reguliše. Takođe i gojaznost treba da reguliše i treba da sprečimo dejstvo slobodnih radikala sa unosom odgovarajućih antioksidanasa. I sad stigli smo do toga šta su antioksidansi. Antioksidansi su opet molekule koje mogu da smanje dejstvo slobodnih radikala. To su pre svega vitamini C, E, A i minerali selen, cink, bakar, hrom i mangan. Oni mogu da se koriste u vidu monopreparata ili u vidu kompleksnih multivitamina o kojima će još danas biti reči. Međutim, ono što želim da vam ukažem, to su biljni antioksidansi koji se nalaze u biljkama. Ovo je rhodiola rosea, ovo je asaj, ovo je zeleni čaj. To su materije koje su ovako na izgled
nemaju nikakvo svojstvo, to su pigmenti, enzimi, međutim itekako oni deluju kao slobodni radikali, dakle enzimi, onda katehini, resveratrol, polifenoli i karotenoidi. Takođe, 2 aminokiseline, L-cistein i L-glutation imaju moć antioksidanasa i koenzim Q10 koji je ubikinon. Dakle, ako želimo u toku života, bez obzira da li mi sad imamo kardiovaskularni bolest ili nemamo, ili smo A krvna grupa ili AB krvna grupa i naši roditelji su imali problem sa time, ili imamo šećernu bolest ili smo gojazni, znači da bi pomogli našem organizmu, jedan od najjačih antioksidativnih formula kalivite jeste asaji. Zašto je to tako? Zato što sadrži 8 grupa i 14 podgrupa biljnih antioksidanasa. Pored toga i C vitamin, i E vitamin, i beta-karotin, i minerale, vlakna, polinezasićene masne kiseline, aminokiseline, fitosteroli, tako da je antioksidativna vrednost je 102.700 orak jedinica. To je jedan od najjačih biljnih antioksidanasa. Šta možemo da kažemo za asaji? On je jedan jedinstven dodatak ishrani koji može svakodnevno svakome da pomogne. Zato što pre svega je antioksidans, znači sadrži toliko dobre antioksidanse. S druge strane je tečni preparat koji se lako upija, lako koristi se 2 puta dnevno po 1 čep pola sata pre jela. Ako neko ima problem sa gojaznošću, sa holesterolom, sa šećerom, onda ćemo povećati tu dozu 2 puta 100 ml dnevno. Znači, onda će biti 2 puta 3 čepa, jer u jednom čepu ima 30 ml, znači 2 puta 3 čepa asaija. Treća karakteristika je da je asaji biološki aktivni suplement. Šta to znači? To znači da sastojci asaija tako rezonuju međusobno da kada uđe u organizam, onda poprave elektromagnetizam u organizmu, znači izazivaju maksimalni potencijal. To verovatno da znate, ili ako ne znate, da vas podsjetim, da čovek najviše prihvata onu hranu koja ima taj elektromagnetizam, jačine 30 do 78 MHz. Mi kad skuvamo hranu, taj elektromagnetizam bude samo 10 MHz i to je takozvana mrtva hrana. I živo može da pokreće samo živo. Dakle, on je biološki aktivan suplement zato što u organizmu izaziva maksimalni potencijal. Četvrta karakteristika, da utiče na pravilan metabolizam masti i šećera, utiče na proizvodnju NO na endotelu. Znači, antioksidans koji radi sve što antioksidansi rade, ali pored toga još podstiče i stvaranje NO na endotelu. I zapravo na taj način pomaže protiv ateroskleroze i endotelne disfunkcije, održava i telesnu težinu, deluje protiv upale, znači vi kad unosite, ne samo što dajete više NO u organizmu, nego delujete i protiv upale i delujete kao antioksidans. Može da se kombinira i sa D vitaminom i sa vitalima po krvnoj grupi, sa rodiolinom, čuli ste danas o rodiolinu jako puno, i sa koenzimom Q10. O rodiolinu samo ću vam toliko reći, pošto je doktorka Flis danas stvarno jako puno govorila o tome. Ja ću vam reći samo zašto je važno kod kardiovaskularnih bolesti rodiolin. Zato što je to pre svega biljni antioksidant, zato što uravnotežava stres, smanjuje krvni pritisak i štiti srce od aritmije. Znači, ako neko ima povišen krvni pritisak, može da dođe do aritmije, on štiti srce od aritmije. Popravlja moždanu funkciju, to je i doktorka Mrzaka rekla, i preporučuje se kod depresije i napetosti i povećava fizičku moć.
Toliko, znači i rodiolin može da pomogne. Preparati sa koenzimom Q10. Vidite da ima 4 preparata. Šta je koenzim, pošto danas još nismo rekli o tome, šta je koenzim Q10? To je vitaminu slična materija koja se zove i ubikinon. Pre svega daje u ćelijama energiju. Drugo, on je antioksidans. Ali treće, on štiti srčani mišić i povećava aktivnost srčanog mišića, sprečava nastanak arterioskleroze, ateroskleroze, tako da je svakome posle 25. godine potrebno 30 mg koenzima Q10. Jer do 25. godine se u telu proizvodi koenzim Q10, posle 25. godine se smanjuje. Znači, ali svakome je potrebno 30 mg, iako je zdrav. To možemo rešiti sa lozenges koji sadrži 30 mg. Znači, nema veze da li vi imate bolest ili nemate bolest, jedan lozenge svakodnevno uz multivitamine može puno da utiče preventivno na nastanak kardiovaskularnih bolesti. Ova 2 mega preparata, jedan je od 50 mg, drugi od 120 mg, kojima je dodat sada E-vitamin 10 mg i selen 10 mikrograma. Za prevenciju se preporučuje jedna kapsula ako je osoba starija. Ali šta se dešava ako neko ima problem već kardiovaskularne prirode? Onda dajemo te megadoze za sprečavanje nastanka infarkta i oporavak od infarkta kad neko ima 120 mg koenzima Q10. Oni ljudi koji koriste lekove kao što su statini, kao što su beta blokatori, kao što su antidijabetici, ti lekovi smanjuju količinu koenzima Q10 u organizmu, upravo i njima treba 100 mg. Kod povišenog krvnog pritiska 100 mg treba. Kod migrene, kod pušenja 100 mg treba. Takođe, velika doza je potrebna i kod parodontopatije, kod gingivitisa hroničnog, kada imamo neurološke bolesti, kada imamo inzulte, neko je tu sad pitao u vezi sa šlogom, znači koenzim Q10, sve ove osobine koje sam rekla, to i kod šloga, i kod parkinsonizma, i kod Alzheimera jako puno pomaže. I recimo kod zujanja u ušima, sa ginkom ako se kombinuje, ali 3 puta po 100 mg, toliko je opisano u literaturi, znači popravlja zujanje u ušima 3 puta po 100 mg koenzima Q10. To je mega koenzim Q10 plus ili super mega u kombinaciji. Jedan takođe jako važan dodatak, to je resveratrol plus. On ima biljne antioksidanse, to je taj snažni resveratrol, ali ima i koenzim unutra, tako da pošto utiče na pojavu kardiovaskularnih bolesti, pošto sprečava slepljivanje trombocita, sprečava aterosklerozu zato što štiti taj unutrašnji zid krvnog suda, ali veoma dobro utiče recimo na metabolizam šećera. Tako da oni koji imaju šećernu bolest, da bi sprečili nastanak kardiovaskularnih bolesti, resveratrol plus je preparat izbora uz druge. Znači 2x1 uz druge, ali resveratrol plus kod dijabetičara može da ide i sam. Jako puno imamo iskustava i ume jako dobro da reguliše i telesnu težinu i ono što je još jako važno, da sprečava nastanak polineuropatije kod dijabetičara. Upravo taj resveratrol. Ako neko ima poremećaj masnoća, naravno da ćemo preporučiti Holeston koji je biljni preparat i sadrži jabučni pektin, tako da blokira masti u crevima, ali onaj koji ima poremećaj masnoća treba 3 do 6 meseci da koristi Holeston uz druge dodatke kao što je C vitamin, vitali po krvnim grupama, može da se kombinuje i sa asaijem, i sa resveratrolom, i sa koenzimom, ali
naravno da neko ko ima povišene masnoće mora da koriguje ishranu i da koristi dodatke, ove visoke kvalitetne dodatke i antioksidanse i sve ostalo koje može. Sad, o omegi-3 malo je bilo reči danas, ali treba da znate da omega-3 koncentrat Calvite International je dobijen molekularnom destilacijom. To znači da balastnih materija nema unutra i u potpunosti se iskorišćava ovih 600 mg koncentrata ribljeg ulja. EPA je za zaštitu srca, a DHA je za zaštitu moždanih ćelija. Mi preporučujemo 2 puta jednu kapsulu. Omega-3 utiče na smanjivanje triglicerida, holesterola, podstiče aktivnost NO. Opet se pojavljuje taj famozni NO. Znači, prirodni dodaci ishrani zaista svojski se bore protiv ateroskleroze. Podstiče prostaglandine koji sa svoje strane reguliše pritisak, regulišu aritmiju, utiču na srčani mišić, utiču na jakost, na pripravnost imunog sistema, tako da omegu-3 nikad nije kasno koristiti. Omegu-3 preporučujemo trudnicama čak, 1 kapsulu dnevno, deci 1 kapsulu dnevno, jer i deca, dokazano je da ona deca koja pate od nedostatka esencijalnih masnih kiselina u mozgu imaju lošije učenje, hiperaktivnoj deci preporučujemo. Znači, omega-3 treba početi u trudnoći, u dečijem dobu i u odraslom dobu 1 do 2 kapsule dnevno. Znači, i ako neko počinje i u 70. godini da koristi omegu ili povremeno koristi, puno će uraditi za svoje zdravlje. I na kraju, organik noni također ima svoje mesto u dodacima ishrani u vezi sa kardiovaskularnim bolestima, zato što deluje kao antioksidans, on ima adaptogeno delovanje, daje snagu, znači popravlja snagu organizma i isto tako pospešuje proizvodnju NO, što je jako, jako važno. I sad, kada hoćemo da kažemo šta radi noni u kardiovaskularnim bolestima, onda ćemo reći da noni snižava krvni pritisak, deluje kao antioksidant, smanjuje mogućnost tromboze u krvnim sudovima, pospešuje NO, sprečava nastanak infarkta i moždanog udara. A ako je već nastao infarkt ili moždani udar, popravlja oporavak od tih teških bolesti. Mi smo imali situaciju da ljudi koji su imali kap, šlog, da nisu mogli da hodaju, da govore, sa korišćenjem nonija, koenzima, omega-3, mi smo popravili i bez aspirina te funkcije posle moždanog udara, što je, recimo, kod moždanog udara je jedan od najbrže reaguju, zato što i koleginica je spomenula da taj prokseronin popravlja te oštećene ćelije koje su se oštetili. Mi noni preporučujemo 2 puta po 30 ml dnevno.